po pravilu, kad bi se javljali, oni bi nas terli da izađemo na pučinu matene, pa tek onda levo. Mi će se vidimo odmah. A da sjajemo loci, da izlazimo? Oni me kura da sjajemo, sve je s njima. Ja nisam veliki da moram da trkaj vidi. Evo ga kapetan Žitko. Evo ga se sećaš, Miljane? Sećam. Njega smo prošli, ne znam kada je došao. Gledam nije. Evo je, on tovare cipa. Ili iz tovara. Ili iz tovara, da.